Nadogradnja kose rešenje je za svaku ženu koja ima problem sa njenom gustinom i dužinom. Nadogradnjom kose postiže se lep vizuelni efekat, ali nadogradnja ne rešava samo probleme estetske, već i psihološke i emotivne prirode, jer pozitivno utiče na naše samopouzdanje. U narednom prilogu pozabavili smo se upravo ovom metodom ulepšavanja, za što nam je vrata svog salona Love otvorila Dragana Šuštaršić. Nadogradnja kose keratinom podrazumeva proces kojim se pramen po pramen kose uz pomoć keratina postepeno nadovezuje na vašu kosu, čime se postiže savršen efekat. Nadogradnja keratinom, ona ima ove pločice tanke, keratinske, lemi se sa specijalnom lemilicom i ovde ima sve repo, na koliko temperatura, stepeni, da se ne bi izgorela dlaka, da se ne ošteti. Lemi se brzo, znači pravi se dok je topla ovako krug i onda se ovim klještima još učvrsti da ne bi spala tokom feniranja vremenom. Da li postoje neki uslovi koje mora da zadovolji naša kosa što se tiče dužine da bismo mogli da odradimo nadogradnju? Mora da bude zdrava prvenstveno, ako je oštećena, ne. Drugo, što ona kako raste, ako je oštećena, ona je nadogradnja, na primjer, na njoj ne možete lepo ni da je šišate, ni da je oblikujete, pakujete, ako ona je i oštećena. Znači, treba relativno da bude onako zdrava, malo ošišate krajeve prethodno ako vidite da je oštećena kosa i onda nadogradnju radite. A koliko nam je redova potrebno za recimo njenu gustinu? Za njenu kosu ćemo 100 pramenova. Zato što da bi bila verna i gusta, da ne bude ono kao recimo dole malo, a gore kratka i onda se to vidi ta nadogradnja, nije lepa ni estetski, onda ja ipak kažem mušterijima da je najbolje da napravimo dovoljan broj pramena, da to izgleda bogato, verno, da jednostavno da misle da je to njena kosa. Zaista se i razlika ne primeti. Koliko nam je potrebno da odvojimo od temena? Pa od temena samo malo, znači vrlo malo se odvoji, ali treba da bude više bliže temenu. Zašto? Zato što duže traje. Ako se bliže temenu lemi, onda ona, pošto santimetar mesečno raste svoja kosa, onda uštedili smo jedno mesec dana nadogradnja koja odavde krećeš niže, onda ona brže poraste i prođe nadogradnja i mora da se skida. A ovako je duže trajanje, sigurno mesec dana kad se ide bliže korena. Što je kraća kosa, radi se više pramenova. Zašto? Da bi bilo vernije i lepše. Ako je kratka kosa, a stavite samo na donji deo malo pramenova, onda će se videti. Znači, ako je kraća kosa, mnogo više pramenova treba, čak i 150. Ako je kosa duža do ramena ili tako, onda treba recimo 125 pramenova, 100 i tako, čak i 75. Ako je dugačka, recimo malo preko ramena, a želi se malo duža. Postoji nekoliko metoda na dogradnje kose. Vi se služite sa keratinom, je tako? Da. A u čemu je u principu razlika? Pa keratinom se lemi nadogradnja i nekako keratin je najprirodniji i najvernija je frizura i nadogradnja i kosa. A odakle potiče ova kosa? Ova kosa, ovako, prvo ona je iz Indije. Indijke u obredu, kada postaju punoletne, seče im se kosa. I onda su se dosetili, naravno, industrija, biznis, od te kose onda prodaju kosu Indijke i onda se ta kosa prerađuje u fabrikama. Ona se iz Indije šalje u Italiju. Ovo je kosa, firma se zove Euro So Cup, italijanska firma, a inače uvozi je Dixon. Ja od njih uzimam, znači kosu. Pošto sam 100% sigurna, Dixonova kosa je jako kvalitetna, prirodna dlaka i zadovoljna sam. Probala sam je, mušterije su zadovoljne. Znači, eto, iz Indije u Italiju, tamo se prerađuje. Farba u bojama, paletama, dobila sam ja i paletu boja. I izaberem po brojevima, onako recimo ocenim koja je boja mušterijina i onda naručim i stižem i odmah post ekspresom iz Dixonove kuće kosa za dan, dva i odradim mušteriji. Znači, eto, Indija, Italija, Srbija. To je to. I onda je nosi jedna devojka. Jedna devojka i to je nosi dugo i bude zaista lepo. A da li nadograđena kosa zahteva neku posebnu negu? Da li možemo da je peremo kao i obično šamponima koje smo ranije koristili? Ovu nadogradnju koju ja radim može zaista, ona trenutno je malo skuplja jer je prirodna dlaka, ali
Kada se odradi, sami možete da je sušite, da je fenirate, da je perete sa bilo kojim kvalitetnim, naravno, koji već koristite, šampon i balzam, pakovanje, sve kao svoju prirodnu kosu. Znači, nemate posebne šampone, posebna pakovanja. Ono s kojim je vaša kosa zadovoljna, koje ste koristili ranije, to možete i na nadogradnje. Onda, htjela bih baš da kažem nešto, kad se kosa opere, ova nadograđena prirodna dlaka, ona bude malo talasasta, kao i svoja prirodna. Nikad ni prirodna kosa nije baš ravna. Znači, bude malo talasasta i onda, recimo, ako ne stignete da isfenirate, što je jako bitno, to je isto ušteda novca. Vi ste platili nadogradnju skuplje, ali je održavate i sami. Operete, pustite, ona bude blago talasasta, kao i vaša. I ne morate da idete kod frizera da je fenirate. Ako želite neku lepšu frizuru, onda fenirate. Kako izgledaju devojke koje izađu iz salona? Kako reaguju? Pa, iskreno rečeno, reaguju tako da su oduševljene, da ja onda jednostavno nije mi žao što sam to radila i nije mi jednostavno osjećam se i ja ispunjena, da su onako srećne, wow, jao, moja kosa. Ono, koliko baš kosa ulepša. Da, da. Na samom kraju Dragana vrši nekoliko korekcija makazama i krajnji rezultat je bujna, duga, sjajna i zdrava kosa, kao i zadovoljna mušterija sa osmehom na licu. Prelazimo na modu. U narednih nekoliko minuta imat ćete priliku da poslušate Jelenine savete o tome kako da budete u trendu u ovim vrelim danima. Jeca, kao i svakoga leta, neizostavan komad garderobe koji svaka devojka treba da ima je naravno haljina, u skladu sa trendovima ovog proleća i leta, koje nam ti komade haljina predlažeš? U smislu dezena, boja i krojeva. Haljina je neizostavan komad u garderoberu svake devojke. Leti ih posebno volimo zato što ima predivnih šarenih, dužih, kraćih. Mogu da budu cvetne, nežnije boje ili opet malo jači printevi. Sve to već do nekog našeg trenutnog osjećaja i do toga što svaka devojka voli. U čemu kao da nema nekog pravila. U principu, kada dođe leto, sve nam je šareno i divno i veselo, tako da pravila su tu da bi se i kršila i u principu sve je dozvoljeno. E sad, što se tiče ove sezone, meni je mnogo lep ovaj dezen i ova bojica. Sad možete vidjeti možda malo lepše i na našoj lutki ovdje izloženo iznad nas, da nas malo pričamo o svemu tome. Prelepe boje za devojku tvog tipa, znači neko koja ima tako tamnu kosu, divan ten. Ovakva haljinica će samo da istakne sve to uz neku lepu sandalu ili cipelicu. Bila bi divna neka žuta boja ili belo. Znači, stvarno nešto pravila bi... Boja. Da, prelepo bi izgledalo, ali onda opet možemo da pređemo i na neki ovaj dezen za neku možda plavušicu nežnu. A opet, ova haljina je nešto što svaka devojka može da iznese i voli da nosi od sandale do platforme, čak i starke. Znači, stvarno može jako lepo da izgleda ovaj model. Udoban je, ima džepove, dosta devojaka voli i to. Možemo i poneti za izlaske, recimo? Može da se ponese i za izlazak, naravno, uz neku platformicu, opet preko dana, jako je slatko i sa starkom ili nekom ravnom obućom, čak možda i espadrile, što da ne. Ali ono što svakako svaka devojka mnogo voli, to su dugačke haljine. Ja čekam da ih vidim. Pa imamo svašta slatko. Model ne može, nažalost, najlepše da se vidi. U pitanju je jedna dugačka haljina. Sad, osim u ovoj plavoj, ima i ova još bojica gdje nam malo više preovlađuje roze i žute nijanse. Mislim da se na ovom modelu malo bolje vidi. Bretelica je sečena ispod grudi i lepo pada. Nešto što može super da se nosi na mnogo načina što se tiče obuće. Jeste da nam je prijatno, da ne razmišljamo kako izgledamo u tom trenutku, da li je baš sve savršeno na svom mestu, a da nama bude udobno. Također, još jedan model koji jako lepo pada, laska mnogim figurama, sečen je ispod grudi, karner. Da. Cveće. Cveće je malo drugačije nego što smo već vidjeli. E sad, osim tih nekih cvetnih koje smo izdvojili, naravno, to su modeli koji su malo više za svaki dan, imamo i ove dve nijance. Jako lepi haljina, cveće, ali opet ovo je nešto što može da se ponese i za neku svečaniju priliku. Jeste. Hvala Bogu, leti, ima dosta tih događaja i svadbi i krštenja i to znači svakako može da bude neka od
to neko odrešenje za takve prilike. A jako su lepi ovi zlatni detalji, moram da primetim. Lepo izgleda, zbog toga haljina izgleda i svečanije. A opet, haljina nije obavezujuća u smislu da je striktno za tu priliku venčanja. Recimo, ako bi se devojka odlučila za takvu dugu haljinu, može da se ponese takođe i za izlazak, i za neku večernju šetnju, i za piće sa društvom, zašto da ne. Jako lep model. E sad, belo. Da, slažem se, haljina je predivna. Čipka je neobična. Haljinica koja može da se nosi i u nekoj poslovnoj varijanti čak preko dana. Da, zbog svog kroja. Zbog svog kroja, tako je. A opet može i ono, devojka koja se spremila za izlazak ili u šetnju da je ponese. Jako je jednostavna, a opet prelepa. Divna, i mislim da bismo uz nju mogli da ponesemo, recimo, neke šarene platforme. Savršeno, slažem mi se. Idem i uz tebe. Idem i uz tebe, predivna platformica. Nešto što bi ovoj haljinici dalo malo drugačiji izgled, malo elegantniji. Takva obuća bi bila stvarno divna. E sad, osim tog divnog dizajna koji si ti izabrala, uz nju može da se iskombinuje ovako ova boja sandalice. Plavo, malo kamel. Tako je. Morski. Baš morski. Tako da može da bude dobar odabir za te neke letnje kombinacije, letnje haljine. Svakako sandale na platformu su vrlo, vrlo aktuelne. Nas dve smo već i pričale na tu temu. Ovo je samo još neki od predloga na tu temu za devojke koje prate trendove. Jeste. Hvala ti, Jeca, poslušat ćemo te i lepo ćemo šetati u ovim svim haljinicama. I ja vam želim divno leto u divnim haljinama. Hvala vam. Hvala. Na repertoare naših bioskopa stigla je nova akciona komedija Špijuni. Neki kritičari ovaj film već nazivaju komedijom godine. Uverite se i sami zašto. Za početak pogledajte trailer. Laguna i knjižara Geografom preporučuju da pročitate roman Recept za ljubav Katie Ford. Zoe je zaljubljenica u kuvanje i stoga se prijavljuje za novo kulinarsko takmičenje koje će se emitovati na nacionalnoj televiziji. Ona i ostali takmičari smešteni su u jednoj živopisnoj engleskoj varoši. Međutim, idilu kvari njena cimerka koja želi da pobedi po svaku cenu i ne preza ni od čega kako bi ostvarila svoj cilj. Projekat Elektrobašta organizovan je u saradnji sa opštinom Stara Pazova, a sa ciljem da podrži domaće umetnike i producente elektronskog zvuka. Treću godinu za redom imat ćete priliku da u prijatnom ambijentu rasadnika Brest uživate u kvalitetnoj muzici domaćih, a svetski afirmisanih producenata i umetnika. Uz odličnu rasvetu, fantastične svetlosne efekte i vrhunsko ozvučenje, posetioce u subotu 13. juna očekuje jedinstveni program, koji počinje u 21 sat i traje punih 11 sati. Cena ulaza je 1000 dinara, dok je za sve dame do ponoći ulaz besplatan. To bi bilo sve za ovo izdanje emisije Catwalk. Ostanite sa nama i u narednih nekoliko minuta jer sledi muzički spot. I naravno ovom prilikom pozdravljamo šminkerku Mašu, frizera Mikija i Jelenu iz butika Fashionela. Do sledećeg viđenja, lep provod!